Kroz program Moja prva plata koji realizuje Vlada Republike Srbije i Nacionalna služba za zapošljavanje je radno angažovano 37 aranđelovčana kroz 29 poslodavaca. Najviše kandidata osposobit će se za samostalni rad na konkretnim poslovima u velikim kompanijama u opštini Aranđelovac i u brojnim knjigovodstvenim agencijama. Mi se upravo i nalazimo u jednoj knjigovodstvenoj agenciji, to je agencija Data M+. I sa Tanjom Milosavljević razgovaramo upravo o ovom programu Nacionalne službe za zapošljavanje. Pa za početak nam recite koliko ste vi lica angažovali? Pa angažovali smo jedno lice na poslovima administrativnog radnika. Koliko vama znači ovakva saradnja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i generalno vaše mišljenje o ovakvim programima države? Pa znači i za poslodavce i za mlade osobe koje nemaju iskustva i koje na ovaj način stiču iskustvo za dalji rad. Samim tim dobijaju šansu da tu gde budu angažovani na ovaj način možda i pokažu dovoljno spremnosti da ostanu u stalnom radnom odnosu. Vi radite sa brojnim i kompanijama, brojnim firmama, sa buticima i sa malim, da kažemo, trgovinskim radnjama, tako da verujemo da kandidat upravo koji je kod vas angažovan prolazi dosta toga što se tiče samog knjigovodstva. Pa tako je, da, prolazi dosta veliki obim posla i dosta toga ima šansu da nauči i da savlada, što će naravno kasnije koristiti u njegovom stalnom radu. Kako je vaše bilo iskustvo što se tiče samog konkursa Nacionalne službe za zapošljavanje? Da li je bilo obimna papirologija ili je sve to nekako uprošteno, da kažemo, sada i lakše? Pa sada je mnogo lakše sve zato što sve ide elektronski. Kao prvo, poslodavci su elektronski vršili prijavu zainteresovanosti za taj program. Kasnije su mladi ljudi isto tako elektronski podnosili tu prijavu da žele da učestvuju u tom programu, tako da u suštini papirologije tako reći nije ni bilo. Postoji samo jedan obrazac koji se predaje početkom meseca za prethodni mesec i on služi Nacionalnoj službi samo da prosto se oni obaveste koliko je to lice bilo prisutno na zadacima za koje je angažovano.